izvinite što čekate par dana da odgovorim na pitanje koje je postavljeno. Pitanje je postavljeno na taj način, se je zaista pitam ako vam odgovorim na to pitanje koje je postavljeno na konferenciji za štampu, šta će da se desi? Da li je to neka vrsta pretnje ili šta je već pitanje? Ja sam bio na odmoru kada je bila ta konferencija za štampu, pa su me ljudi obavestili da je bila konferencija za štampu posvećena ustanovama kulture, da je neki pisac pričao o tome, i kad sam došao u prilici, ja sam pogledao taj video snimak, šta se dešava na toj konferenciji za štampu. Iskreno, nepoznat mi je pisac, tražio sam ga na Google da vidim koje je u pitanju, nisam to mogu da nađem, gde je pisac, ali došao. Čovjek se predstavlja kao pisac, pa vjerojatno na to ima i pravo. Između ostalog, 18 minuta razgovora, 18 minuta pričanja o kulturi, osim ustanovama kulture, da ne kaže ništa dobro, stvarno mi je prosto nevjerovatno. Jeste izborna kampanja, jeste sve, ali brate mi, ako je nešto dobro, pa kaže da je dobro. Mislim, između ostalog, dovoljno je da prođe ovde u centru grada da vidi, radi se dom kulture, radi se fasada doma kulture, radi se dom vojske, u domu vojske će se proširiti galerija, biblioteka će dobiti novi prostor. Mislim, ako to nije za pokon, šta jeste? Ali ako ne znam, ako ne vide taj deo, ja bih da ne mogu da pričam o osnovnom ustanovnom kulturi, to bi trebalo njihovi direktori da kažu, ako imaju šta da kažu. Ja bih da kažem šta smo radili ove godine, pošto očito da kad ne vide ove stvari koje se dešavaju na vidljivim mestima, verovatno i ne znaju šta se dešava u ustanovnom kulture. Između ostalog, ja ću vam ukratko da vam kažem šta smo radili sve ove godine. Znači, od premijere filma ovo da će proći gde smo imali gostovanje glumaca, preko koncerta klasične muzike koje smo imali kao i svake godine, preko 25 programa koje smo imali tokom pilotskog leta, samo naših programa, plus nekoliko programa koje smo logistički podržavali. Imali smo koncert Ane Štajbaha, imali smo Međunarodni folklorni festival, imali smo Modernu život i Loto, Veče Tome i Silvane, nekoliko dečijih predstava, Artan Lili, umetnički ansambal Stanislav Binički, Muna Saga Serbika, Mala Sirena dečija predstava, koncert folklornog ansambla Doma kulture itd. Sve te predstave, sad taj program je bio besplatan. Jedino smo odlučivali karte kad je bio u pitanju Lexington Band. Možda smo to trebali da pustimo ovako, ali još naplaćivali smo, tako da su, kažem, svi programi tog pilotskog leta, odnosno većina, sem tog jednog, je bila besplatna. Očito da i to nije za neku pohvalu. Zatim imali smo koncert, zajednički koncert folklornog ansambla Doma kulture sa ansamblom Čivi i Šapca. Imali smo stand-up Neše Bridgesa, koncert Bučka Sidija. Imali smo, naravno, ove godine 24. sajam knjige i grafike. Sajam knjige i grafike, zaista sad slobodno mogu da kažem da taj naš 24. sajam knjige i grafike, i uopšte samo knjige i grafike, kako ga mi zovemo, je drugi u zemlji. Beogradski sajam knjiga je zaista najbolji, mislim, tu zaista možemo da priparimo, da kažem, mada je ove godine bio dosta slabiji nego što je bio prethodnih godina. Posetili smo i Novosadski sajam koji nekoliko godina nije radio kako je trebalo, sad su ponovo počeli da rade, uložili su grdne pare, pošto prošle godine Novi Sad bio prestonica kulture. Međutim, imali su možda neki štand više, ali to su bili isti ljudi na različitim štandovima, tako da zaista mogu da kažem da je naš sajam mnogo bolji od njihova. Također u Nišu imamo sajam knjiga, Svetoslavski sajam knjiga koji je prestao da postoji. Možda će da se pojavi ponovo, ali je prestao da postoji. Sajam knjiga koju organizuje Ne držite me NKC ili SKC za reč, svake godine ili menja datum ili ga nema. Ove godine će, čini mi se, biti početkom decembra. Tu smo na konferenciji za štampu čuli kako na sajmu knjige treba zarađivati. Ne, nama sajam knjiga ne služi da zarađujemo, na sajmu knjige ne mogu da se zarade pare. Nama sajam knjiga služi da dovedemo decu pre svega. Kao što znate, svakog sajma knjige dovodimo decu i đake prvake da se druže sa piscima. Svaki đak prvak dobija prigodan poklon od Doma kulture, dobija pristupnicu od Narodne biblioteke, izučlanjenju biblioteku, pogledaju sajam knjiga i verujem, mislim, pošto je sad 24. naredne godine, 25.
verovatno će već druga generacija početi da posećuje naš sajam knjiga. Zaista smo ponosni na to. Takođe, na tom sajmu knjiga podelimo poklone knjigu vrednosti od nekih 300.000 dinara. To je valjda i to za pohvalu ili možda nije, naravno, u zavisnosti od toga šta kome odgovara. Bioskop, imali smo dosta predstava, ne znam tačno koliko smo predstava imali ove godine. Mi imamo bioskop od 2015. godine, digitalni bioskop, 3D projekcije, znači sve ono što se pušta u svetu, pušta se i kod nas. Verujte mi, do Srbije još ima gradova koji nemaju uopšte bioskop. A kamo li da razmišljamo o digitalnom bioskopu? Tako da i s te strane možemo da budemo zadovoljni kako smo to uradili. Naravno, imali smo naše koncerte hora, folklora, imali smo gostovanja, učestvovali smo u božićnoj školi i tako dalje. Imali smo mnogo stvari koje smo pomagali drugim organizacijama, drugim školama i tako dalje, to ono što zovemo logistička podrška. Zatim da se vraćam unazad, ja ću samo deo stvari koje smo radili unazad nekoliko godina da pročitam, ne znam, od knjigom Milutinu Nenad Jezdića, FDU sa Fobofobijom, festival studenta, Jesenovac, književno veče, gostovanje ansambla, našeg ansambla veterana u Bugarskoj. Ruski dom je bio ovde kod nas, odnosno Zločin i kazna, predstava Zločin i kazna. Festival kulturnih centara, Dečji karavan, Pirotsko leto koje smo takođe radili, gde ima dosta dečjih predstava. Imali smo koncert grupe Van Gogh, koncert Saše Kovačevića, Međunarodni folklorni festival, koncert grupe Goblini, besplatne bioskopske projekcije, bioskopske projekcije dokumentarnog filma Knez Lazar, opera Služavka i gospodari, koncert Divan Hane, neke od stvari koje smo imali 2022. 2021. Uste dečje radionice i sve ovo što radimo za decu tokom leta, kada je zaista prepuna, ove godine je bila prepuna mala scena dece. Gde god održavamo te radionice ili predstave, zaista je prepuno dece, što vi koje dolazite svakako znate. Međunarodni sajam folklora je bio u koroni, imali smo ga dva dana, to je negde pri kraju korone. Dva dana smo imali Međunarodni folklorni festival, imali smo iste godine, smo imali gostovanje ansambla Kola i ansambla Venac, to je znači nešto, to su dva reprezentativna ansambla u Srbiji. Imali smo koncert Nikole Rokvića, Arton Lilik, Negativ, Ničim izazvan, Saks Pelijens, koncert Moskovskog sinodalnog hora, imali smo još koncerte klasične muzike i tako dalje i tako dalje. A da vas podsjetim da 2020. godine poslednji sajam knjige i grafike koji je održan u Srbiji i održan u Pirotu. Da smo mi prvi sajam knjiga u koroni održali mi ovde u Pirotu, tu ispred zgrade Doma kulture. To su one barake koje oni misle da su naše barake. Ne, barake su iznajmljene kao što su iznajmljene i one pagode. Tako da nisu to naši su štandovi, odnosno štandovi su sportskog centra, ali to nije bilo to ono što su ovde pokazivali na slikama. Onda ne znam, 2019. od Mire Školić i Dragane Kojića Kjeve za Novu godinu, koncert Jovana Kolundžije, koncert Vuna Saga Serbika, Anđelka Prpić sa predstavom Šta me snađa, predstava Ukrađena ličnost Milana Ana Gutovića, Srđan Dinčić, stand-up komedija, koncert Aleksandra Radovića, Labno pivo, Marija Šerifović, Niški Big Band na Gradskom trgu, koncert Ivane Živon, Kosovski Božuri, koncert Ace Pejovića, koncert Hore Doma kulturu po Rokinskom domu u Beogradu, učešće našeg ansambla u Plovdivu, drugi folklorni ansambl je bio u Istibanju, u Makedoniji. Te godine smo imali 68 bioskopskih projekcija, 17.000 gledalaca je posetilo to, a za Novu godinu je bila dosta teža. Zatim imamo prethodnih godina takođe, ne znam, od Luigi Cirillo koji je jedan od šest Pavarotijevih učenika, koncert klasične muzike, znači imali smo još koncerte klasične muzike. Pozorišna predstava Priča se po gradu, Duvački orkestar iz Rumunije, gostovali smo te godine u Lisabonu, folklorni ansambl, koncert grupe La Bamba, koncert ruske grupe Perezvon na Gradskom trgu, Van Gogh, grupa Sars, pisac Aleksandar Dugin, književno veče smo imali, koncert Bojana Nikole Pekovića, Galija, Rade Šerbedžija, Mirakle, koncert Vojnog orkestra u Stari Doma kulture, ponovo koncert ansambla Kolovo, folklorni ansambl je bio u Gefiliji,
imali smo koncert u Bača Bogana Markovića na trgu, akrobatske predstave, plavi orkestar, koncert klaviriste, pijaniste Aleksandra Sredera, koji je svakako poznat svima, Indeksovo pozorište, balinska predstava Kontra dama peva, koncert Dimne Ljubojević, kao što vidite, preskačem zaista mnogo stvari koje smo radili, hor Doma kulture gostovao u Ohridu, koncert Miroslava Ilića, U grupa, gostovanje ansambla na Cetinju, Beogradska filharmonija, koncert Milan Savić, saksofon Juki, Ovaskinen, znači inostrani gosti, koncert Dua Mitrošin iz Ukrajine, koncert Jovani Nade Kolundžije, Ruski carski balet Labudovo jezero, doček nove godine Riblje čorbe, opera Orlando, baletska grupa Konstantina Kostjukova, Orthodox Skills, irski plesti i Celtic ritam, kanadska grupa, australijska grupa, Bučiće dečijeg ansambla u Makedoniji, Belog dugme, odnosno tribut band Belog dugmeta, koncert Bore Dugića, učešće prvog ansambla u Bosilu, Uroš Vojčinović, Slobodan Trkulja, Trubači Kako Krstića, koncert australijske grupe, završena je bioskopska 2015. Završena je bioskopska sala, znači mi smo 2015. kad smo završili bioskopsku salu, bili, je bila druga drugi najmoderniji projektor u Srbiji. Sad smo imali koncert Ivan Jordan, braće Teofilović, učešće prvog folklornog ansambla u Rumuniji, Saša Matić, Zvonko Bogdan, Vlatko Stepanovski, Miloš Radović, koncert Majke Rusije, Bajevi instruktori i tako dalje i tako dalje. Mislim, ako se vraćamo u liku unazad, što smo sve radili, zaista, prosto mi je vjerojatno nema šta nismo radili. Naravno da smo uspjeli tokom svih tih godina sarađivali sa raznim agencijama i sa raznim ljudima i normalno je da to jednostavno moramo da radimo tako, jer mi moramo da radimo po zakonu. Pisac može u svojoj glavi da smisli priču kako hoće, ali mi ne možemo da radimo po tome, nego moramo da radimo po zakonu. Zbog toga javne nabavke koje su bile predmet ove pišiće loše priče, gde je naslov bi bio ustanove kulture neće da rade svoj posao, nego angažuju agencije za to, ili ti u podnoslovu Čilić Miški dom kulture male, kako su ih nazvali, mali deo malverzacije. Mislim, zaista, ako ništa drugo, očekivao sam, kad je nabrao ustanove kulture, da nabroji sve ustanove kulture. Nije to uradio, ali i ta ustanova kultura koja nije nabrojena i ona je zaista radila također preko agencije. Ako svi to radimo preko agencije, ili svi to loše radimo, ili smo primorani, odnosno moramo tako da radimo da bismo radili u skladu sa zakonom. Mogli su to da pitaju, imaju ljude na listi, mogli su da ih pitaju i indirektno i direktno da se nas pitaju da znaju o čemu se radi. S obzirom da to nisu uradili, hajde da održimo jedan kratak kurs kako funkcionišu javne nabavke. Prvo se raspiše budžet grada Pirota, odnosno da su svoj budžet grada Pirota, automatski se osvaja i budžet Doma kulture, da će da pričamo o Doma kulture. Zatim se osvaja plan i program, plan javnih nabavki. Mi moramo da što pre usvojimo plan javnih nabavki zbog toga što nije sajam knjiga odmah na početku godine, ima dosta neradnih dana tokom januara, moramo sve to na brzinu da uradimo kako bismo mogli da postignemo da uradimo te javne nabavke. Sajam knjiga, kao što znate, radimo mi, ali moramo da plaćamo preko agencije. Neke stvari koje ne možemo mi da uradimo, mora to sve da se uradi preko agencije, zbog toga te agencije postoje. Znači, u javnoj nabavci postoji procenjena vrednost, postoji raspisivanje javne nabavke, javnu nabavku raspisujemo tako što stavljamo na sajtu javnih nabavki, na portalu javnih nabavki, stavljamo na sajtu Doma kulture, veći deo tih javnih nabavki ide i na našem Twitter nalogu. Zatim imamo ugovor, isplatu i tako dalje. U svakoj javnoj nabavci mi u Domu kulture tražimo da nam se da menica o stvarno izvršenom poslu i ako dajemo avans, znači da nam se da menica o vrednosti avansa koji smo dali. Naravno, na kraju se izvrši plaćanje svega toga. Da kažem da ustanove kulture, pa i Dom kulture, do 12 miliona dinara ne moraju da rade javne nabavke. Uopšte ne moraju da raspišemo javnu nabavku. A baš da ne bi došlo do toga, do čega je sada došlo, da ne bi neko rekao da se rade neke
male, velike, bilo kakve malverizacije, mi raspisujemo javnu nabavku i objavljujemo ih javno. E to je razlika kad kaže javni dokumenat. Da, to je javni dokumenat, znači postoji na sajtu, postoji na upravi za javne nabavke, postoji na Twitteru, postoji na, verovatno i u opštini i tako dalje. Može se naći na internetu, može se naći svugdje. Pa onda ide rečenica, na njihovu žalost sve je javno. Pa mislim, kako je na našu žalost javno ako smo mi sve to stavili na sajt? Što bi bilo žalostno? Mislim, staviš na sajt da bi se vidio. Znači, na tu javnu nabavku može da se javi bilo ko, može da se javi neko iz Pirota, može da se javi neko iz Subotice, sve jedno. Javne nabavke se ne raspisuju samo za program, javne nabavke raspisujemo za struju, to se najčešće javi distribucije. Javnu nabavku raspisujemo za čistač, javnu nabavku raspisujemo za čuvare. Prošle godine smo 3-4 puta ponavljali javnu nabavku za čuvare. Mi smo procenili da je vrednost, ne znam, 1800 dinara, oni daju cene od 4 miliona. Možemo nikako da su poprane, toliko neko vreme nismo imali čuvare. Pretprošle godine firma koja je dobila javnu nabavku za čistače prestala da postoji. Mi 2 meseca nismo imali čistače. I javna nabavka je takva, mi ne možemo da raspišemo drugu dok se ovo ne uradi. Poslali smo mi tu menicu koju smo imali, još uvijek nismo odlučili dobili odgovor za to, ali jednostavno izgubili smo to. Zbog toga ove javne nabavke koje radimo kad su programi u pitanju, u principu jeste da rade pilotske firme, ali u Pirotu ne postoje 50 firme, postoje par firme koje to rade. Mislim, kad mu kažem, može da se javi bilo koja firma, evo sad ćemo da raspišemo ponovo i za novu godinu ćemo da raspišemo, nek se jave oni. Ako misle da mogu da rade posao, ako imaju firmu, nek se jave ljudi. Sve to je javno, znači se zaista svako može da se javi. Također, da dodam, javne nabavke ispod milion dinara koje su, imamo na 3 ponude. Prošle godine iz opštine za svaku stvar koju smo kupili preko 20.000 dinara morali smo da tražimo 3 ponude. Sad je to povećano na 70 dinara. Budžet nije stvar da možeš da staviš ruku u jedan džep pa da prebaciš par u drugi. Ne ide to tako. Mislim, zaista bi morali da se nauče, a mislim, prosto bi nevjerojatno da pričaju neke stvari koje zaista ne znam. Da ne spominjamo ovaj prihod od sajma knjige i tako dalje. Kao što sam već rekao, one barake koje su bile na sajmu knjiga, koje su bile napolje, nisu naše i one su iznajmljene. Ove pagode koje su bile, kako su rekli, šatori, i one su iznajmljene. Iznajmili smo ih gdje smo mogli da održimo sajmu knjiga napolje. Taj sajm koji smo održali iz 2 dela, tako da smo imali i napolje i unutra, morali smo da uradimo onaj koncert, deo za kratku priču, da damo nagrade za kratku priču i tako dalje. Također, 2020. godine se spominje neka firma s kojom smo sarađivali, da smo sarađivali s nekom firmom s kojom nismo sarađivali. 2021. godine se spominje firma Silvestre sa kojom je za sajam knjiga, kaže javna nabavka na 2 250 000 dinara. Tako je. Javna nabavka je raspisana na 2 250 000 dinara. To je ono što smo rekli. Postoji javna nabavka, raspišeš koliko je vrednost javne nabavke. I ugovor je napravljen na 2 250 000 dinara sa tom firmom. Međutim, plaćamo u 2 navrata, pošto da se vratimo na onaj deo da na kraju svake javne nabavke mi napišemo plaćamo samo ono što se zaista izvrši. Izvršena uplata toj firmi u 2 navrata. Jedno je izvršeno 562 500 dinara, drugo je 662 700 dinara, što je ukupno 1 225 200 dinara. Znači, od 2 250 dinara, na koliko se stavlja da je potpisan ugovor. Mi smo toj firmi isplatili 1 225 000. Zbog čega nismo, a mislim da smo bilo što htjeli da radimo, što nismo uzeli tih 2 200. Mislim, zaista ne treba da polaze od njih kako bi oni uradili, nego neka pogledaju, neka to što čitaju, neka pročitaju kako treba da bude. Onda 2022. također sajam knjiga, Ahora. I onda kaže iz Gredašnice, sa podsmehom. To je također ono pilot protiv nasilja, mislim, kad se nekom podsmeva što nije nasilje, nego šta je. Mislim, što ne bi mogli neko iz Gradašnice da ima firmu, ili iz bilo kog sela. U čemu su drugačiji ljudi sa sela nego ovi drugi u gradu. Da je neko iz centra grada ili iz kruga dvojke tamo iz Beograda, to ne bi bilo problem. Ali iz Gradašnice je problem. Kad dobiju glasove, ako dobiju glasove iz tog sela, hoće li se buniti, hoće li vratiti te glasove? Ili će im glasovi biti isti iz grada i sela? Mislim, ja, zaista, ok je baviti se politikom, ok je pričati ono što ne valja, ali zaista ono što znaš da ne valja i što možeš da dokažeš da ne valja.
Ta firma je također, znači imali smo, javna nabavka je bila propisana kao je prethodna na 2.250.000 dinara, ugovor je bio potpisan na, znači procenjena vrednost javne nabavke 2.250.000, ugovor na 1.893.000 dinara, a isplaćeno je u dva navrata 470.000 dinara i 860.000 dinara. Ukupna vrednost isplate je bila 1.336.445 dinara. Ponavljam, ugovor je bio na 1.893.000, to je 500.000 dinara manje uplaćeno toj firmi nego što je bio po ugovoru, zato što je manje urađeno. Mislim, vrlo prosto. Mislim, ako smo bilo što te odredili, mislim, što kažemo, opet da se vratimo na to. Mogu smo uzmano 2.250. Zatim idemo Popstar, ili kako ga on krsti Zubić. Znači imamo, ne znam, to smo imali grdne stvari neke, pa evo između ostalog samo da izvojim. Imali smo inspektora Blažu 2017. godine, koji je bio na Peglanoj, koga smo mi kao su organizatori Peglane kobasice doveli, vrednost je bila 81.840 dinara. Znači inspektor Blažu je došao kad je bio promotiv Peglane kobasice za te pare. Onda smo 2021. godine imali doček nove godine ovdje na trgu, prodali su Veskoj kuriri. Plaćeno je preko Popstara, i zanimljivo, i Popstar, i Deskoj kuriri, tamo često je Marko Zubić. Znači, pošto je obično, i kad je organizujemo novu godinu, obično, ili pare da u humanitarne svrhe, ili da, što oni su neki Piličanci. Sad su bili Piličanci, prodali su za 120.000 dinara. U čemu je to problem? Tako će vjerojatno i ove godine biti, sad kad organizujemo novu godinu, vjerojatno ćemo opet da krenemo, ili će da bude što nije u humanitarne svrhe, ili što je ove, što nije ove. Ljudi, ne možemo svima ugoditi, ali mi smo dom kulture, gledamo da ne dovodimo neke koji nisu na toj nekoj liniji kulture, moramo da vodimo računa o tome. Za svih ovih godina, naravno, su svi oni koji su vredeli došli u Pirot, znači ostalo je što malo njih koji vrede, a koji ne koštuju pa preno kao što koštuje, znači sad smo gledali, znači koštuju 25, 50, 100 hiljada evra, ljudi, stvarno je, mislim, bolje ništa da ga organizujemo, da organizujemo novu godinu. Također na kraju se spominje javna nabavka kafana spavanje. Mi zbog organizacije Međunarodnog folklornog festivala moramo da raspišemo, mislim, kažem, opet ne moramo, do 12 miliona ne moramo, ali raspišemo javnu nabavku i za, da kažem, te kafane i za spavanje. Evo, sinoć smo imali koncert klasične muzike, naravno niko njih nije došao na taj koncert, nije ni bitno, koncert je zaista bio predivan, u pitanju je bila Ruskinja koja je došla iz Novog Sada. Došla je Svirak Klavir, došla je iz Novog Sada autobusom do Beograda, iz Beograda je došla u Pirot. Održala je koncert ovdje u Domu kulture i šta smo trebali da uradimo? Da kažemo ili kući, čime je dole kući? Ona nema agenciju, niti zna da treba da postoji agencija, niti može da je. Ne samo ona, nego svi oni koji se bave klasičkom muzikom. Nemaju agenciju. Moramo da angažujemo agenciju koja će sve to da plati. Naravno da smo platili spavanje, naravno da smo odveli na rečeno, mislim, to je ljudski. Oni svili ljudi za 30-40.000 dinara, mislim, nije to neka cifra. Ali jednostavno, dom kulture kao dom kulture ne možemo da platimo i putne troške. Mi možemo da platimo smeštaj, ali ne možemo da platimo putne troške. Ne možemo ni honorar da ih platimo direktno zbog zakona o zapošljavanju. Pričinu imaš više od 7 zapoštenih radnika, ti ne možeš da nikog da uzmeš ni po kom osnovu. Tako, to su ti naši poslovni partneri, mislim, možemo da ih nazovemo i drugačije, ali to je to, znači, svi koncerti, svi koji dođu ovamo, naravno da ih ispoštujemo, da ih odvedemo na večeru, da ih prespavaju i tako dalje. To znači iz ove etike kad imamo dečije predstave i sve one aktivnosti koje, naravno, ode se nekad u kafanu i ovako, mislim, da ne bude da idu samo ovi koji dolaze sa strane, ali sve je to normalno. Mislim, ništa nije krađe, nisu ni potrošene tolike pare. Znači, oni opet čitaju vrednost javne nabavke. Ali opet ponavljam, vrednost javne nabavke je jedno. Ono što je isplaćeno tokom te javne nabavke je nešto sasvim drugo. Valjda će naučiti to, ako nisu naučili, neka dođe kod mene, ja ću da im objasnim dodatno, nije uopšte sporno. Evo, ovdje se spominje screenshot izjave Vladana Vasića. Mislim, zaista bih volao da čujem screenshot izjave, mislim, to prosto mi je nevjerojatno, mislim, to samo u glavi pisca može da bude. Mislim, ako neko može da se predstavlja lažno popisati, mislim, sve može, nije uopšte sporno.
Takođe se pojavilo na, umeđu vremenu se pojavilo, mislim da je posle toga, na Glasu Pirota, neko mi je poslao za osveženje, da preko Doma kulture idu pare za osveženje. Sad se vraćamo negde tamo u 2009. 10. 11. godinu, i to ne znam. Znači, 2009. 10. godine, tu negde, ja se više ne sjećam tačno kad je bilo, ali Dom kulture je organizovao Pirotsko leto. Konkurs za Pirotsko leto je išao preko Doma kulture. Znači, svi koji su hteli da se prijave za programe, prijavljivali su se u Domu kulture, postojala je opštinska komisija koja je donosila odluke i sam novac tim organizacijama, pojedincima koji su bili, mi smo prebacivali. Tako smo prebacivali pare i osveženje. Mi smo našli ovde neka tri ugovora koje smo prebacivali, to je nekih 200.000 dinara u to vreme, prebacivano za osveženje fest koji je održavan na Tvrđavi. Sećaju se ljudi koji su pratili to da je na Tvrđavi to bilo. Takođe, pošto ne verujem da će to da kažu, znači da ne bude da smo im samo davali pare. Mi smo im naplaćivali ozvučenje. Oni su od nas tražili ozvučenje i ovima. Tih godine smo mi njima naplaćivali ozvučenje. Tako da nije da smo samo davali, ne smo i uzimali. Mislim, ako je to neka stavka. Tako da kažem, lepo je to što pričaju, što pokušavaju da skupi poene. Ružno je to što skupaju poene na kulturu, odnosno protiv kulture. Ljudi, mislim, ako treba protiv kulture da pričamo, mislim, zaista nemam reći.